dan. Se čujemo, dobro. Dobrodošli na Beče, dobrodošli na Fantast. Lepo što možemo u ovom prostoru jednog od najlepših, ako ne i najlepših dvoraca u Vojvodini, da organizujemo konferenciju za novinare, ili mogli bismo reći slobodno razgovor o filmu. Budi Bog s nama, koji se s njima obećaju. Hvala vam što ste došli. Meni je pripala čast da vodim na neki način ovaj razgovor. Ja sam Zdravko Petrović, direktor gradskog pozorišta u Bečeju i uz opštinu Bečej jedan od organizatora, odnosno mogu da kažem slobodno učesnika organizacije filma uz Marka Paljića, koproducenta. Mi smo sa Markom sarađivali već pre 5 ili 6 godina sa Gargantuar filmom na filmu, kao što verovatno znate, Jesen samuraja. To je bila jedna zanimljiva i vrlo uspešna saradnja. Kada smo mi, iako smo malo mesto, svim svojim kapacitetima učestvovali u toj produkciji, ili da kažemo koprodukciji, to je bilo izvanredno iskustvo, ali mi smo tada rekli, vratno, nikad više, bilo vam jako teško i naporno, ali uzvešno zanimljivo. I onda je Marko došao prošle godine, rekao je, snimao ponovo film u Bečeju, i rekao je dve ključne reči, dve magične reči, to je Slobodan Šijan. Mi smo se tada ozarili i bili smo oduševljeni idejom da učestvujemo u bilo kakvom projektu gde je Slobodan Šijan reditelj. Naravno, ništa manje, nas nije ubedilo ni činjenica da imamo izvanredne glumce o koji će uskoro dobiti reč. Oni su tu pred vama, a i predstavit će svoje impresije o filmu. Ja bih sada dao reč Marku, našem prijatelju i producentu. Marko, izvoli. Ja sam Marko Paljić, producent filma. Jako nam je drago što ste u ovakvom broju došli, a još draže nam je što snimamo film jednog od najvećih srpskih i jugoslovenskih reditelja, Slobodana Šijana. Kao što je Zdravko rekao, ovo nije prvi put da smo u Bečeju, ovde smo naišli na sjajno gostoprimstvo i na veliku, veliku pomoć. Ovog puta je još teže nego prošli put na jeseni samuraja. Mislim, možda je teže opštini, ali nama je veoma slatko. I jednostavno, uvek se vraćamo na mesta gde nam je dobro bilo. Ovo je druga faza snimanja. Mi smo do sada snimili oko 30 i nešto minuta filma i sada ovde snijemo najvažnije scene u filmu. S druge strane, hteo bih još da, verovatno ste videli u press release-u, ovo je jedna veoma široka koprodukcija u kojoj učestvuje 7 zemalja plus krovni Evropski fond medija, a pored toga imamo naravno veliku sreću i veliku čast da Miloš Biković igra glavnu ulogu. Ja imam nekak utisak da Miloš kad je video kako film izgleda i ono što smo do sada uradili, je jednostavno odlučio da postane i koproducent filma sa svojom kompanijom Archangel Studios. Većinu ljudi ovde znate. Velika čast mi je takođe da je Biljana Maksić jedan od pisaca scenarija sa nama. Dugalića znate. U ulozi, on će vam reći kojoj, Miloš Biković, a možda i bolje. Boba je Slobodan Mičalović sa nama, Milutin Milošević i mnogo, mnogo, mnogo drugih velikih glumaca za kojih, nažalost, nema mesta za ovim stolom, ali bit će to, njihove uloge će biti vrlo, vrlo zapažene. Ja bih sada prepustio mikrofon maestru. Dobar dan, hvala što ste došli. Hvala i na komplimentima, ovako ja, pravda vam kažem, ne znam da hvalim samog sebe, pa više mislim o raznim problemima i tako dalje, kako ćemo ih rešiti. Ovo je jedna produkcija, zaista, mislim da smo snimili neke dobre stvari do sada i da radimo kako treba, ali u okolnostima koje su bile i teške zbog raznih vrućina i tako dalje. Beče nas je lepo dočekao i hvala mu. Imam divnu ekipu glumaca sa sobom i lepo je iskustvo raditi sa novom generacijom filmačija, da tako kažem. Nema ni jednog člana ekipe kojeg znam iz nekih
starih vremena. Tako da, eto, ako imate šta da kažem, pitajte, pa tu sam. Verovatno ste čuli da je priča o Bošku Tokinu u jednom od gotovo do nedavno zaboravljenih intelektualaca, jedan od onih velikih srpskih svezdara i genijalaca koji su, poput Rastka Petrovića, Stanislava i Nalera, zaista upoznali avangardnu Evropu na samom vrelu te avangarde u Parizu i doneli, zapravo pokušali da navedu taj avangardizam, taj evropski duh ovde. Možete pretpostaviti kako je njima bilo u jednoj priliča konzervativnoj Srbiji i na kakav su otpor nailazile te. Boško Tokin, odnosno Miloš Biković kao Boško Tokin. Miloš, dobrodošao. Hvala, dobar dan svima. Ovo je jedna veoma značajna priča, ne samo zbog toga što režiju potpisuje jedan od najvećih reditelja koje je naš prostor iznedrio i stvarno velika mi je čast, profesore, što imam priliku da radim sa vama. Mislim da se sve moje kolege tako osjećaju, tako da mi imamo zaista plejadu divnih, talentovanih, mladih, ali i afirmisanih i uspešnih i velikih glumaca koji igraju manje ili veće uloge i svi su bez razmišljenja pristali da učestvuju u ovom projektu. Druga važnost ovog projekta je tome što je mi na neki način rehabilitujemo sećanje na Boška Tokina. Ja nisam znao ko je Boško Tokin dok nisam pročitao scenariju, pa sad tek onda u razgovoru sa Markom i sa profesorom Šijanom saznao nešto više o tom fantastičnom čoveku i mislim da je jako dobro to što mi imamo te neke rupe u kolektivnom sećanju koje su izraženije u našoj istoriji 20. veka i mislim da je ovo jedan važan korak da se osveti jedan moment u našoj istoriji, u istoriji našeg filma, o kulturi Beograda. Hteo bih da se zahvalim i Bečaju koji nas je dočekao i ovde zaista nam je ovde divno, a i sa druge strane da se zahvalim našem koproducentu Telekomu Srbija, koji je podržao ovaj projekat, bez čije pomoći ne bismo mogli da realizujemo projekat. Trenutno se nalazimo u pregovorima i sa ruskim producentima, tako da ćemo možda imati koliko, 7 ili 8 država. Možda ako bude 8 država koje će ući u ovu široku koprodukciju ovog projekta. Da, možda uvek to zvuči čudno i kada se mi zahvaljujemo i kada kažemo da nam je čast da radimo sa određenim rediteljima, ali da, zaista je velika stvar za nas da evo konkretno za mene da sam uspela da uhvatim trenutak da upravo radim sa Slobodanom Šijanom i mene su zatekli u trenutku kada sam zaista puno radila i kada fizički nisam imala gde da udenem ovaj film, ali eto, kada su rekli Slobodan Šijan režira, više nije bilo mesta pitanjima kad, kako i zašto. Ono što je divno kod ovog filma i što će biti, nadam se, dragoceno, je upravo i taj scenario koji je specifičan, gde se pojavljuju zaista svi znameniti ljudi pa tog vremena i pomešani, naši umetnici, glumci, pisci, ne postoji kritičari, ne postoji ko se sve od znamenitih Srba ne pojavljuje u ovom filmu i to je jedan božanstveni sklop. Ono što ja želim nekako da kažem se, recimo, produkciji pre svega, jako je teško posle korone i za vreme korone uopšte snimati film, tako da se negde, mi smo negde entuzijasti kao i Tokin što uopšte pokušavamo da završimo i da snimemo ovaj film. Mislim da ćete uživati, zaista jedna lepa priča koja obećava. Hvala vam. Nebojša, tumačite lik koji je poznata istorijska ličnost, ali je veliki filmofil. Možemo li otkriti o kome se radi? Ne može. Nažalost, neću udovoljiti vašoj znatiželji da otkrijem koji lik ovde igram, zato što bismo vam time otkrili veliki deo onoga što bi trebalo da ostane, što bi trebalo da vam ostane nepoznato do gledanja filma. Otkrilo bi se mnogo od priče, ali u svakom slučaju
biće jako, jako zanimljiv taj prohod mog lika i mojih likova kroz ovu priču. Ja pripadam onoj srećnoj generaciji, barem u tom smislu srećnoj, koja je nekako imala priliku da bude vaspitavana na Slobodanovim filmovima i na celoj toj generaciji naših neuporedivih filmskih pregalaca, da vaspitavamo na njima svoj, ukus. I kad smo tada počinjali da se bavimo ovim poslom, to smo smatrali nekim svojim idealom i nekim krajnjim dometom uspeha, krajnjim mogućim dometom uspeha da jednog dana možda se pojavimo u nekom njihovom ostvarenju. I evo, to mi se obistinilo. Često se desi da neki autori u nekom najboljem bljesku svoje stvaralačke snage tako zablistaju, a onda vremenom posle ta kreativna snaga povremeno slabi, pa često budemo u prilici da kažemo da bismo više voleli da ne upoznajemo one autore kojima smo se divili, da ne bismo pokvarili taj utisak iz perioda kad su bili najbolji. Međutim, ono što me mnogo obradovalo jeste da u ovoj saradnji sa Slobodanom jeste da sam video da u njemu još uvek ista ona kreativna snaga i ona neka istovremeno i dečačka i zrela stvaralačka energija, ista ta duhovitost koja i dalje živa, i to mi je jako drago. Jako mi je drago da mogu posle toliko vremena da se obradujem što će duh tog perioda na kome sam odrastao i uzrastao, što će moći da se ponovi i u ovom vremenu koje je meni dato. Tako da ovo doživljam kao neku višestruku privilegiju i da oživimo zajedno to neko najbolje vreme koje pamtimo i da eto možemo uopšte da sarađujemo zajedno, a pritom sa ovim nekim novim snagama da damo koliko god umemo još možda neku dodatnu svežinu svemu onome što je Šijanovo prethodno iskustvo. Tako da hvala svima na saradnji, uživao sam sa kolegama i stvarno je bilo milina raditi s njima. Najveće hvala vam, sa nama je Milutin Milošević koji tumači lik Strahinje, prijatelja Boška Tokina. Zahvalan sam do neba na pozivu reditelja i produkcije da učestvujem u ovom održavanju kontinuiteta autorske vitalnosti Slobodana Šijana, i stvarno sam srećan kao dete što imam tu privilegiju, a i na neki način privilegiju da se ovim vremeplovom vratim u neko vreme koje možda iz ove perspektive deluje idealnije, u neki umetnički zamah i zanos koji je bio lucidan i hrabar. Eto, hvala vam. Ja, kada je reč o Slobodanu Šijanu i Šijanu, družim se sa njim već 40 godina i jako mi je drago. Stalno smo planirali nešto da radimo zajedno, ali evo, sada je došlo do tog momenta i jako sam srećna što sam to radila i moram priznati da je ovaj projekat i ovaj scenario nešto što me godinu dana veoma, veoma zabavljalo, i nadam se da će i film zabaviti vas. Ovo nije samo biografija Boška Tokina, ovo je jedan film kako bi Boško Tokin voleo da vidi i da snimi. Eto, to mi kod mene. Hvala vam, Jelena. Ja bih postavio jedno pitanje za našeg reditelja. Slobodana Šijana dajte ne treba najavljivati, on nije samo izvedan stvaralac, on je izvedan poznavalac filma, teoretičar, možemo slobodno reći istoričar filma, čija je knjiga filmu sama po sebi jedno malo remek delo, i koja je, ako već i nije, trebalo bi da bude obavezno štivan svim fakultetima dramskih umetnosti u Srbiji i u regionu. Filmus je inače pseudonim Boška Tokina. Gospodine Šijane, hoćemo li otkriti, ako mogu da kažem, vašu fascinaciju Boškom Tokinom? Pa jeste, ona dosta dugo traje, od još neke filmske mladosti.
susret sa njegovim kritikama. Prve filmske kritike su pisali, u stvari, naši prvi avangardisti, to je Boško Tokin. Evo sad je 100 godina Zenita, izašla je ovako knjiga o tome. A to su tragični likovi naše kulture. Micić je čamio, potpuno ignorisan, bez prava na rad za socijalnu zaštitu, bilo šta, ne znamo čega je živao, slali su mu iz inostranstva. Znači, osnivač Zenita, a danas ako razgovarate sa našim kustosima, recimo iz muzeja savremene umetnosti, jedino što interesuje ljudi inostranstva o nekoj našoj umetnosti iz tog perioda su u stvari upravo Zenit i ljudi koji su tu sarađivali. A Tokin je bio jedan od trojice potpisnika tog manifesta zenitizma, iako se vrlo brzo posvađao sa Micićem i njegovim autoritarnim načinom rukovođenja. Ali eto, oni su osjećali to nešto, ali i on na kraju nagrabusio, jer nije bio nekakav zapaženi levičar i tako dalje, pa posle rata ih nadrealisti nisu podnosili. Ali pre rata opet oni su čačkali, objavljivali i sarađivali u ruskoj umetnosti, u avangardi. Tako da su i pre rata imali probleme sa zabranama brojeva i tako, Micići. Tako da to je nekakva konstanta naše kulture i to je mene interesovalo u toj priči. Znači, ta vrsta ljudi koji nekako ne uspevaju kao biljke u našoj kulturi. I, naravno, ja sebe smatram rediteljem komedija, što nije baš cenjen žanr kritički kod nas, iako je omiljen kod ljudi. I to naše glumce sjajno radi, to je uvek polje u kom vredi raditi. I ja pokušavam da tu priču ispričam ne na neki način gde ćemo se baviti nekakvom visokom umetnošću i avangardom, već više na jedan onako malo popularniji način, komunikativniji. Tako da donesemo vreme o mladim ljudima koji žele nešto da promene, jer su upravo izašli iz jednog od najgorih sukoba ratnih u istoriji i ne veruju u stare vrednosti, to je suština. Eto. A sam Tokin, eto, ne znam, svojevremeno sam izdavao neki, kao, jer ja sam i vizualni umetnik, završio sam i likovnu akademiju i filmsku režiju. Svojevremeno sam objavljivao neki samostalni filmski fanzin, ili tad se to zvalo i sam izdat, jeli? I to je bilo negde 76. ili 79. I tu sam prvi put objavio neku njegovu zaboravljenu kinematografsku poemu, koju upravo Miloš, jedan stih, fenomenalno odrecitovao u jednoj štali ovde što smo snimali u Bečeju. Tako da, eto, od tad je to počelo. Pa onda dalje, posvetio sam svoju knjigu Poeziju prozi Vrtoglavica o filmu Alfreda Hitchcocka, ovaj Bošku Tokinu baš. A onda sam hteo maratonce svoje vremena da posvetim Bošku Tokinu, ali mi nisu dali jer kao još uvek je bio na indeksu 82. Ali, znači, to su ljudi koji su bili prilično maltretirani. Znači, oni zbog nekih tekstova koje je objavljivao tokom rata u nekim novinama, neki kažu da su Ljotićevske, ja ne znam, možda i jesu, ali ja sam čitao te kritike njegove, to su bili vrlo bezazleni opisi filmova koje je gledao bioskopov, čak i bez ikakvog kritičkog suda. E, tu je možda neka njegova bila intervencija, da se ne upušta u kritiku koju su mu zamerili, međutim, on je na sudu rekao da je to morao zbog kruha, tako. Nije imao čega da i tako. To je kao i Bora Stanković u Prvom svjetskom ratu, što su ga pljuvali, što je pisao za novine, a Andrić se pitao zašto kad je zanatlijama dozvoljeno da rade tokom okupacije, to nije i piscima. Tako da, eto. E, onda posle rata, svi su oni prilično nastradili, jer je primat u avangardi uzela ta nadrealistička grupa, koji su isto fenomenalni umetnici, intelektualci, vrhunski, ali avangardisti su po svojoj prirodi skloni sukobu i nepopustljivi. To je bio jedan sukob u kome nema zezanja. Znači, Marko Ristić je ove sve sredio, onako. A pritom je on jedan vrhunska isto figura u našoj kulturi. Tako da, to su takve vremena. Ali to me i zanimalo, kako se te stvari smenjuju, šta se dešava. Znači, to je neka potka na kojoj se ovo događa. Eto, to je to.
Tako je, mogu je jedno pitanje za Slobodu? Da. Ali ako možete nam kažete nešto više o vašem liku i da li je i u kojoj korelaciji sa glavnim likom Boškom, kojeg igra Miloš? Okay. Pa da, naravno, reći ću vam da Boš... Da, previše, ali Zora, tako se zove lik koji ja tumačim, je pre svega, kako evo sad, čekaj da sročim, da ti ne otkrijem baš sad sve, bogata udovica koja je u sada prijateljskim odnosima sa Tokinom. I moglo bi se reći, evo današnje vrijeme, kako mi to zovemo, to mecena. Žena koja pomaže da se, jel tako, taj film snimi, da se zapravo pronađu financije. Način na koji ona to radi je jako zanimljiv i poseban. I s kim to sve ona pokušava da dogovori. Ali eto, recimo, ona je baš, kao što sam rekla, mecena i voli umetnike, druži se s umetnicima, nema ona neku tu ličnu korist u toj priči i samim tim je meni još bilo zanimljivije da nekako se upustim, da oživim. I još jedno pitanje, samo Miloš, i vi po prvi put sarađujete? E da, to sam još malo pre htjela da kažem, da, prvi put. Da nam kažete kako je sarađujete. Divna. Ja sam to želela dugo i nekako sam se potajno nadala da ćemo se uskoro sresti na nekom projektu i uživanje je veliko, zaista je veliko uživanje. Mi se privatno dobro poznajemo, ali nikad nismo radili. Lepo nam je, kreativni smo, dobro reagujemo jedno na drugo u kadru, tako da, pa sa dobrim glumcem je nekako zaista uvek lako raditi i to više to u jednom trenutku prestaje da bude rad, postaje nešto što je igra, nešto što nas pokreće i zašto smo ušte krenuli da se bavimo ovim poslom. Tako da ja baš uživam i sa njim i sa ostalom ekipom, zaista i onako, samo pogledajte spisak ko sve igra, baš je lepo i božanstveno. Hvala. Ja mogu ja da uskočim samo da dodam da ovo, da ne budete u zabuni da ovo neki biografski film. Ovo nije biografski film. Ovo je više jedna fantazija o jednom životu, to tako da kažem, sa nekim elementima iz života Tokinovog, ali zaista prilično slobodan pristup. Eto. Koliko je, pitanje za gospodina Šijena, koliko je na neki način možda i simboličan ovaj film, zapravo omaž svim našim avangardistima zaboravljenim, kojih se setimo povodom nekih tako prigoda, nekakvih datuma, a onda opet ostanu u nekakvom mraku. I kako objašnjavate taj kontinuitet da svi naši umetnici u svim našim istorijama do danas, oni koji se ne uklapaju u nekakav mainstream tog trenutka, imaju jako mnogo problema. Pa, to je neka konstanta, rekao bih, koja mi je privukla toj priči. Da ja čovjek za kog maltene nisam čuo dok sam bio na fakultetu, je od takvog značaja za uspostavljanje neke ideje o filmu kao umetnosti. On je bio apsolutni propagator filma kao umetnosti, ne samo nešto kao film, nego filma kao umetnosti. Ali sad ovde kad su pokušali da snime film, on i Dragan Aleksić Dada, koji je naš prvi dadaista, onda su se suočili sa kontrastom između teorijskog znanja o filmu i prakse koja nije postojala praktično. Tako da iz toga mi izvlačimo i neku komediju, tako zezamo se na račun svega, ali oni su se isto dobro zezali, da tako kažem. Znači, avangarda je možda nekom danas strana, ali njima je bilo to lepo. Igrali su se, to, ako postignemo taj neki duh igre, nije ovo film ni o avangardi, nego u stvari o mladim ljudima, eto. To je to. I vi ste kao vrlo cenjeni umetnik avangardista,
ipak najveće, najznačajnije nagrade stvarno stekli filmovima i taj deo vaše karijere je ipak ostao, da ne kažemo u mraku, ali ostao je poznat jednom vrlo uskom krugu. Da, pa manje je poznat filmadžijama, ali ovaj, avangardisti su volili humor i to je ta veza, zato što ima tu nešto, ovaj, tako da to mi je privuklo. Znači, pokušavam da napravim komediju koja će se baviti nekim tim temicama, ali da ne odemo sad u neko, znaš, opisivanje kako je izgledalo avangardno doba popuno i, ne znam, neka dela i procene i tako više, na jedan način koji, ja se nadam da će biti komunikativan i možda i zainteresovati nekoga zbog toga i za takve stvari. Može pitanje za Miloša Bihovića. Da li nam možete reći šta je ono što je bilo najizazovnije u radu na ovom liku? Šta je ono, koje su karakteristike kojima ćete se vi voditi prilikom građenja ovog lika? I drugo pitanje, kako vidite vi Beograd tih godina? Hvala. Beograd tih godina je podsjećao na Pariz. Zvali su ga Pariz Balkana. I to je ono što su nam nazivali te, jel, urlajuće 20, roaring 20s, jel, ako bismo to nekom ovdje prevedemo na naš jezik. To je vreme posle velikog, najveće tragedije ratne koja je imala najozbiljnije posljedice po naš narod i onda je ta neka energija i želja za životom i želja da se što više sokova iz života i isisa, ovaj, upravo zbog te neposrednog tog kontakta sa smrću, koji smo kolektivno doživjeli, kao bi dodalo to ulje na vatru na taj duh vremena s početka 20. veka koji je nosio predznak oslobađanja od svih nekih prethodnih moralnih stega i tako dalje. To je naravno imalo svoje dobre i loše strane, imalo je jednu vrstu dezorijentacije moralne i duhovne, ali i sa druge strane i rađanje neke umetničke slobode i izražavanja načina života. Tako da, Beograd je bio vrlo inspirativan tada, mislim da se dosta od toga je zadržalo i danas i da taj plan možda ne toliko u tolikom intenzitetu, ali i dalje tinja. A što se tiče najizazovnijih momenata u izgradnji lika Boška Tokina, pre svega moram da kažem da je izazovno snimiti ovaj film, bez obzira na to što imate jednog od najvećih reditelja sa naših prostora, bez obzira na to što imate glumački ansambol, ekipu od najmanjih uloga do glavne uloge, da su sve glumci koji su prepoznatljivi i ostvareni ili mladi talenti i tako dalje. Mi imamo veliki problem i dalje da se ovaj film proizvede zato što je on zahtevan produkcijama, sa jedne strane, a sa druge strane, ništa se nije promenilo od tog vremena. Citirat ću jednog lika iz našeg filma, jednog od junaka Čičiliju Stanojevića, koji kaže, kad snimaš film, niko neće ti pomogne, a kad je film gotov, onda svi dođu da te poljube, da te potopšu po ramenu. Tako da, ništa se nije promenilo, isto je sve i danas, ali što se tiče samog junaka, teško je prvo održati kontinuitet junaka u ovakvim uslovima rada, zato što mi ovaj film snimamo, prvo što nas je zadesila pandemija, počeli smo sa snimanjem već godinu i po dana, pa onda imamo taj diskontinuitet u radu, imamo mnoštvo likova, treba držati nit i koncentraciju tog junaka i one zamisli koje imate. Međutim, ja sam dobio od profesora vrlo konkretne i vrlo olakšavajuće indikacije kako da taj lik gradim i vrlo mi je jasno bilo. Sam scenarijo je napravljen tako da je poređen, ja ga tako doživljavam, kao mnoštvo slika koje su smontirane i za koje profesor zna kako će to izgledati, tačno zna gde je rez, gde će da... Mislim, ovaj film već postoji, samo što je trenutno u glavi gospodina Slobodana Šijana i sad mi se trudimo da to što je tamo da sa nekim našim doprinosom prenesemo na platno. I to je ono što je od pomoći. Međutim, ono što je u scenariju, pošto je scenariju u svojoj nekoj strukturi ima nekoliko tokova radnje i
nekoliko vremenskih tokova, u tom smislu voditi junaka sa preskocima vremenskim iz budućnosti u prošlost, to može da bude zahtevno, pogotovo zato što je to jedna fantazija, ali vam to daje jednu dozu slobode da neke stvari budu nedosledne i da to bude namerno, da to bude koncepcija, ne greška. Hvala. Oživite epohu kao toliko puta do sada. Da kažemo, najveći ekspert kod nas za epohu i mislim da smo imali veliku sreću da ga imamo sa nama. Da li imate neko pitanje? Kod kinografa, da li je zaista tako da kod kinografi zapravo najviše vole epohu jer se njihova masa može da... Ili su to samo predrasude? Pa mislim da su predrasude. Ono što je važno za kostimografa je upravo neka ova priča kako dopreti do onog filma koji već postoji, a koji treba da se realizuje. Nije to uvek lako. Epoha je uzbudljiva zato što je neobična za današnje doba, pa onda to dodatno, mogu bih čak da kažem, i komplikuje stvari jer se susrećemo s nečim što je, kako bih rekao, neka vrsta fascinacije, a treba da izgleda realno, životno, da nas ubedi u nešto, u karaktere, u likove itd. Meni se zadesilo da radim uglavnom epohu u životu, tako da me ljudi po tome i prepoznaju, ali bih jako volio da se malo odmaram i da radim na nekom savremenom jednostavnom filmu. Ali kod epohe je opet fascinacija ta što ima jako puno posla koji prati tu produkciju da se nešto proizvede. Nažalost, danas puno toga ne postoji. I sve to što ne postoji mora da se iznova napravi i da se proizvede da bi to izgledalo autentično. Tako da, ja verujem da su svi likovi ovde, zapravo nalaze se u mnogo različitih situacija, pa samim time i menjaju svoj izgled tokom, zavisno od situacije. Neki likovi se stalno transformišu, pokušavajući da se sakriju, a mi ih opet prepoznajemo po nekoj tajnoj šifri koja ih otkriva. Imamo likove koji su možda na dnu neke društvene lestvice, oni koji su na vrhu, oni međusobno komuniciraju, pa je to vrlo uzbudljivo, jedno mnoštvo različitih kostima zapravo od onih koji su rađeni za maskebal ili za neke posebne situacije kao što su neke parti, žurke, premijere i tako dalje. Tako da mislim da će iz te strane biti jako uzbudljivo. Ja sam dobio tu mogućnost da uradim neke stvari koje u nekim drugim produkcijama možda i ne bih radio, ali lepo je da je ova produkcija omogućila da neke stvari se urade koje su, eto, vidjet će se na filmu kao posebna vrednost. Hvala, Borise, glumci žure na set, pa moramo polako da privodimo kraj. Ja bih samo za kraj ostavio domaćinu, u stvari pravom domaćinu opštine Bečej, da kaže nekoliko reči. Predsednik Dragan Tošić nije mogao da dođe tu, ali tu je Jovana Topić, njegova praktična desna ruka. Jovana, izvoli. Hvala, Zdravko. Ja bih samo htjela sve da pozdravim u ime lokalne samouprave i da kažem da nam je izuzetno čast i zadovoljstvo što skromnim delom možemo da učestvujemo i ukazala nam se prilika da učestvujemo u stvaranju još jednog remek dela. Hvala svima. Može, slučajno sam odraziti pitanje. Izvolite. Budući da film nosi naziv prvog avangardni film kod nas po finalu, a da li se priča bazira na tome, ko ćemo li saznati zašto vam misli da ne stao? Šta je glavni to kraj? Ako možete da odgovorite. Da, film koji su Tokin i Dragan Aleksić režirali zajedno zvao se Kačaci u Topčideru ili Budi Bog s nama. Mi smo drpili ovaj drugi deo, pošto mislim da je dobar naslov. I tako. A ne može ni na čemu se bazira, ima jedan člančić je izašao o tome šta se u filmu dešavalo. Postale su razne priče i tako dalje. Moja omiljena teorija, ali to nisam u filmu razradio, da su njih dvojica, pošto su bili novinari i dobro su razumeli PR, da su oni stvorili mit od tog filma, a snimili su u stvari 200 metara, samo to se zna, koji su nestali tih 200 metara. Jedna priča da je snimatelj se zaljubio, pospalio film, a druga priča je, ne znam, da je nestao film, da se izgubio, tako nema tačnih podataka, ali sve to je onako zanimljivo za
razmatranje. Koliko je to avangardni film bio, zaista to ne znam, teško je proceniti, jer ga nema. Ali pošto su radili avangardisti, verovatno je bilo neko namera da bude neko dobro zezanje i tako, ne znam, vidjet ćemo.